Dobar dan, moje želim vam svima. Znači, svaki put kad trebate da uradim neki live, neka ludnica, ali nema veze, to je tako kod mene, šta da se radi. Danas ćemo malo samo pričati o, kako se zove, ovoj nastaloj situaciji u zadruzi, to jest u realitiju, a posle toga ću da odgovaram na vaše pitanje, znači gledat ću što kraće da pričam o Aleksandri i Davidu, zato što oni su u ovom momentu pokazali ono što jesu, znači, i u nekom budućem live-u ne nameravam uopšte da ih komentarišem, eventualno usput nešto da se prekomentarišu, jer sve ono što sam rekao do sada će da se obistini, obistinilo se i bit će još gore. Znači, bit će još gore, sve zavisi dok će reality da traje, po mojim nekim saznanjima traje će do kraja jula, a da li će da traje kraće, vidjet ćemo, ali sami znate da reality kao reality u Srbiji nije program koji određuju vlasnici televizije koliko će da traje, nego određuje sasvim neko drugi, znači koji mi dava frekvenciju i sve ostalo. Što se tiče ulaska Aleksandre, znači povratka u reality, ja sam nagovestio i Biljani Dragović šta će da se desi, šta će da se izdešava u cijeloj priči, da će da nam napravi kompletno svađu dve porodice, razumete, nebitno da li su oni više u vezi ili nisu u vezi, znači porodice ne bi trebale da budu u svađi posle svega, međutim, cilj ne bira sredstva, znači fanovi su odlučili da Aleksandra uđe u, što bih rekao, u svađu sa Davidom i da je to bude priča za reality, pošto drugu priču nema i ne postoji i ne ume da napravi drugu priču, apsolutno nije sposobna da napravi nikakvu priču, ali je sposobna da umeša mnoge ljude iz spoljnog sveta u priču unutra, što može da je košta jako, jako skupo. Znači, gledali smo i sinoć koji zove spominjanje neke porodice koje ne treba da spominje, znači spominjanje, meni je danas naglašeno da je spominjala čoveka koga opet ne bi trebalo da spominje, ko, i ona opisuje kako je ona njega maltene vrtala oko prsta. Nikoga ona nije vrtala oko prsta, niti može ikog da vrti oko prsta ako taj ne dozvoli da ga ona vrti oko prsta. To jest, on se igra u stvari sa njom, a ne ona sa njim. Možda je ona pogrešno shvatila celu igru, ali kad je primala onu količinu poklona koje je dobila od istog gospodina, morala je da skapira da svaki poklon koji se dobije, koji prevazilazi meru, znači prevazilazi meru pristojnog, znači ako ja vama poklonim jednu sliku, pa vam poklonim još jednu sliku, pa još pet slika, pa još 10 slika, znači mora da postoji razlog zašto vam poklanjam tolike slike. I u jednom momentu možda ću ja reći, znaš šta, ja sam imao povod da ti dajem slike, slike ćeš morati sve da mi vratiš u tom i tom roku kad ja budem poželao da mi ih vratiš. Tako da Aleksandra lupa gluposti i pravi probleme napolju kao i do sada. Pazite, ne čitam vam sada još uvek, ne čitam vaše komentare, znači još par minuta ću pričati o celoj priči. Znači, devojka umjesto da je ušla unutra i da pravi zajebanciju, sprdnju, što kaže David, sprdnju, igram se vamo namo da se sprda sa njim, da se zajebava, da ga provocira na neke druge načine, ona ne ume, jednostavno ne ume i nema taj šlif da napravi priču, već meši ljudi iz spoljnog sveta koji itekako prave problema nama, kao porodici kompletnoj i kao Karadžić je kao njen otac, apsolutno nema pojma što se dešava. Znači, ona spominje znači, čoveka, sinoć koji je njegov prijatelj, to jest da ne objašnjam ko je kome prijatelj. Znači, jednostavno napravila je znači, sukob sa porodicom Dragović, koja nije trebala da pravi, znači, apsolutno nije trebala da pravi, ili ona je živjela, znači, dve godine tamo, ili da je živjela 6 meseci kod njih, nebitno. Znači, koji je to način sad ti da pljuješ, kako zove,
tu porodicu i da ponižavaš te ljude, koliko god oni primali od tebe para, koliko god dobijali ili ne dobijali. Ja verujem da Biljana Dragović nije znala o kojoj se svoti novca tu radi, niti zna dan danas, jer on i David i Aleksandra su opasni manipulatori koji su se zaigrali u cijeloj priči i iskoristili su maksimalno ljude koji su želili da im pomognu i umjesto da tu pomoć iskoriste na pravi način, iskoristili su je tako što su se provodili, što su išli po kockarnicama, što su se zajebavali. Znači i David, koji je navodno meni rekao da je zaradio pare za njene grudi u kockarnici, da je to ništa, da je to smešna priča, kako se zove, on je meni potvrdio da se kocka. I sad ne može niko da kaže, ne kockam se ja, znaš, ovo ono Srbo, pa kao to nije tačno. Mislim da je slagao, da je on platio grudi, to jest ugradnju silikona, znači to je laž, ali je priznao da se kocka. S druge strane, Aleksandra u ono veče kaže, tati, šta tata pričaš? Pa o čemu pričaš, tatice? Pa priča o tome da te u momentu kada nije imao para ni za gorivo ni za ništa, njegova prijateljica sa decom koja su krenula na jahanje vozila te na dotično mesto koje se zove kockarnica. Znači, o čemu mi pričamo? Pričamo o dvoje ljudi koji su dobili podršku fanova i koji su, znači, prokockali komplet pare koje su dobili. I niko od njih dvoje ne priča o konkretnoj cifri. Sinoć pričaju o Salzburgu, a ne, niko od njih da spomene da su u Salzburgu dobili 5000 evra za garderobu i šta ti ja znam. Znači, smešna priča. S druge strane, Aleksandar spominje da je on bio u Americi i da nikad nije donao ni jedan dinar. Pa zašto bi on donao jedan dinar, mogao je jednostavno, kako se zove, da prokocka to tamo, a s druge strane mogao i da stavi na račun da on uopšte ne zna. Mislim, njegovo pravo da radi sa njegovim novcem što god hoće, znači može i da ga baci. Ali osuda javnosti je takva da, znači, svi znaju da su oni primali taj novac, da ga nisu upotrebili kako treba i da jednostavno taj novac je otišao u tri pičke materne, što bi ja rekao, razumete? A fanovi i dalje, znači ta grupa koja je ostala fanova, znači od prve grupe, znači fanovi Aleksandrini ne podržavaju cijelu priču, znači bivši fanovi, znači oni su se okrenuli od nje zato što pare koje su oni slali i davali nisu upotrebljene na pravi način. David sada sinoć spominje kako Aleksandra nije imala ništa, spominje neke prozore, spominje ovamo namo. Prvo bi trebalo da baci pogled gde on živi, pa onda da priča o nekom drugom. Znači, taj stan gde je kao Aleksandri nešto urađeno i dotarano je praktično bio dotarano, ali je bio u nekom momentu zapušten, više zapušten i treba više da se očisti, ne znam šta, nego da je trebalo nešto da se uradi. Znači, zidovi su bili u špatulatu, ako neko od vas zna šta je špatulat, znači jako skupa kako se zove fora da se odrade zidovi, međutim, kako se zove od cijele priče koju David spominje, je bio jedan prozor koji je bio ne izlomljen, nego izvaljen nešto u gornjem delu, znači nije funkcionisao kako treba, znači prozor je postojao, znači David takve gluposti lupa da je to strašno, znači. I taj stan uopšte nije morao da se renovira, ali ja sam u jednom momentu rekao Aleksandri, ok, hoćeš da ga renoviraš, možeš da ga renoviraš, pa vjerujem da to nije bio moj stan da bi ja odlučio o tome, ali sam ja dao saglasnost da to i odradi. Znači, stan je, koliko je već uloženo u njega, odrađen, međutim, šta reći o održavanju stana? Ništa. Eto, to toliko, mislim da sam sve rekao, znači možete da sredite sve, ako se to ne održava, džabe. Mnogi od vas, mislim, ne znam, da neću da vas vređam, sve je normalno, nego te žene koje krzo i dalje podržavaju i koje ne znam šta rade, kažu, jao, ti je vređaš, znaš, treba kako se zove da je damo još jednu šansu.
Pazite, ja neću da je poredim sa nikim, ali šta se dešava kada pred prase, svinju ili šta već bacite dijamante? Pa onaj uvelji u blato. I sad hoćete još jednu šansu da date osobi koju ste dozvolili i koju niste znali kako funkcioniše i na koji način živi. Pa dajte joj još jednu šansu, nek uvalja i drugu šansu u blatu. Znači, eto, toliko, znači, još ću da uputim kritiku ljudima koji su uputili pretnje Ognjenu sa televizije Pink, znači, bespotrebne pretnje. Ljudi, bre, živimo u Srbiji, zna se čemu služi reality i na koji je domen realitija i zašto se reality uopšte gleda. Mislim, nema ništa protiv reality, ali jednostavno pretiti jednom novinaru koji radi svoj posao, posle svega, mislim, smešna priča, razumete? Ja bih voleo da se neko i upeca na tu priču i da taj koji preti, što ja znam, oseti malo kako se zove, kako to biti privođen i šta ti ja znam. Još par stvari da vam kažem, znači umeđu vremenu od zadnjeg pokušaja paljenja traktora, znači traktor je oteran, gospodin koji čuva traktor je oterao traktor u blizinu svoje kuće kod njegovog prijatelja i noć dve posle toga traktore su isečene sve četiri gume, znači nožem, znači što je samo potvrdilo priču ko je i šta je odradio, znači koji je to bes, koja je to nemoć da ti čoveku koji je u realitiju, znači, cepaš gume na traktoru zato što u prethodnu noć nisi uspio da zapališ traktor ili šta ti ja znam. Mislim, cela priča se svodi zato što se spominju ljudi iz spoljnjeg sveta u realitiju. Znači, ako si ušao u realiti, igraš se sa realiti igračima, unutra zajebavaš njih, praviš im spletke, praviš im zajebancije i praviš im sve ono što je u domenu normalno. Znači, kompletnu zebanci možeš da napraviš tim igračima ako si sposoban da je napraviš, a ne da praviš priču iz spoljnog sveta. Znači, u cijeloj priči, znači, ja sam se ogradio svega, znači, niti sam podrška Aleksandri, niti sam podrška Davidu, znači, ja sam u par navrata rekao, znači, dok sam ih podržavao u studiju, znači, tad je bila kompletno druga priča, razumete? Imali su povod da ih ja podržim, sad nemaju ni jedno ni drugo povod da ih podržim, niti bilo šta da govorim o njima, jednostavno, ćao, doviđenja, nemate više podršku od mene, znači, niti imate podršku od mene, niti od moje porodice, a neko mi je rekao, jao, šta će biti kad Karađorđe izađe? Karađorđe kad izađe i kad čuje celu i kompletnu priču, on će tek da skapira šta je bilo i kako je bilo. Pa samo da spominem gde sam mu patike koje mu je trebalo da mu odnese. Pa ja treba da šaljem krizove patike koje će dobiti ko zna kad i šta ja znam. Znači, patike se poslato u mojim mogućnostima, poslato je ono što je tražio. Premda, kažem, znači čovjek nema pojma šta je Aleksandra odradila napolju, koje gluposti radila, ali mene to više jednostavno ne zanima, niti me interesuje, znači može da radi šta hoće, može da ode na Brankov most, pa nek skoči sa Brankovog mosta, pa ćemo Brankov most da preimenujemo u Aleksandri most, pošto je pola Srbije zagriženo za gluposti i ne zna o čemu se radi, ne samo Srbije, nego i šire. Eto, toliko. Ajde sada da odgovaramo na malo pitanje. Njoj treba samo ljubav sad, Aleksu. Mršne seri, ne znam nija šta ste rekli ti. Možete da kucate velikim slovima. Dobro je ona normalna protiv svih. Pazite, pitanje je koliko ste vi normalni. Znači, dete koje je imalo sve, znači ja kažem, ljubav je bila takva kao što je bila, jednostavno, znači, ja ne treba da pričam šta je Aleksandar radila u svom životu i koje gluposti radila u svom životu i sada posle svega, znači kada nastavlja da pravi sranja, znači ja treba da se zove da je podržavam. Nema toga ništa. Što Aleksandra laže? Pa laže zato što očito nema drugu priču nego misli da laže. Šta je radila Aleksandra? Šta nije radila?
radilo je svašta, znači i znači u 6 godina sva ova sranja koje nam se dešavaju, znači uradila je ona, znači napravila je sva sranja, znači i sva ta sranja se odražuje na našu porodicu. Aleksandra, da li je slično Ljubi, kako da ne? Znači, Aleksandra znači je daleko bliže Ljubi nego Karađorđu, jedino što liči više na Karađorđa. Hvala na ovim komentarima za moje slike. Pazite, u posljednje vrijeme se počeo time da se bavim, ne samo bavio sam se ranije, jedno vrijeme se prestao i tako dalje. Ona najviše, upravo se, ona je sebi, ona će tek sebi najviše da naškodi. Pa pazite koje ljude spominje iz spoljnog sveta. I sad treba ja da kažem da Biljana Dragović laže. Biljana Dragović ne laže, ali nema kompletne informacije. Nije ubila nikoga, ali je, pazi, je li ubila nekog, ej, pa sad treba još i nekog da ubije Krizove da bi ste vi bili u pravu. Da li pričam Biljanim ustima? Biljana ne zna ništa, ni približno onome što ja znam, znači, 3 mjeseca koliko je bila napolje, svaki dan sam imao informacije gde je bila, s kim je bila, šta je radila, od koga je primala poklone, s kim je izlazila na večere u okolini Novog Sada, i sve komplet, znači čak i fotografije su mi dostavljene, međutim ja to ne objavljam, niti mi interesuje. Znači ovdje ima dosta, pljuo si Biljanu, sada je braniš. Ne branim ja Biljanu, apsolutno. Znači Biljana nije upoznata sa svim stvarima koje se izrešavale. Znači i Aleksandra i David lažu podjednako i kriju prave informacije, da su prevarili fanove, da su zajebali fanove da bi se iživljavali s tim parama, a kada se zove... imali momaka starije, pa neću ja da otkrivam kada se zove, mene uopšte to ne interesuje, znači da li ima, da li je starije, da li me zanima, ne zanima me, Aleksandar je znači punoletna, može da radi što hoće, uopšte me ne zanima. Šta god hoće, može da snima i po Niče, i šta god hoće u životu, nek snima, nek radi što hoće, ali da ne spomine ljude iz spoljnog sveta. Meni je drago što ovdje ima dosta... David je priznao laž, e sad još samo i Aleksandar prizna sve laži koje je radila. Hoćeš ti pare, evo, trčim gospodine vedeta, pošaljite mi pare ili u reality. Ja da sam želeo da uđem u reality, ja sam mogao da uđem u reality, znači što ne znači da neću ući u nekoj drugoj sezoni. Mene priča Aleksandar Subotić i gluposti koje je pravila u životu više ne zanima. Znači jednostavno priča Aleksandar Čabrka, pa gluposti koje su se izdešavale, koje nam 6 godina smeštala priče, i sad uđe u reality priča, nisam znala da ima ženu, nisam znala ovo ono, ma nemoj da lažeš bre, živjela sam, kaže, kod mame u gradu. Pa kako si živjela kod mame u gradu kad si živjela u Kluđarici od 8. razreda? Mislim, laži koje ona prosipa, može da prosipa nekom drugom, ali ne meni. Zašto pričaš o njoj? Pričam još ovaj put i ćao, doviđenja. Malo sutra nećete Pink, pa daje bre, smešni ste kako zove, da me neće Pink, pa ne bi dolazili ovdje 20 puta kod mene i snimali sve ostalo, ne zovem ja njih, nego oni dolaze sami. Znači, možete da pričate gluposti, možete da skačete koliko hoćete. Da li Gorana u redu? Gorana je u redu i neću da pričam ništa o njoj, ima svog oca kada izađe, neka rešava svoje probleme sa njim ako može da reši, ako ne može da reši, opet dobro. Pričao si malo drugačije u parovima. Pričao sam drugačije u parovima, cilj je bio da je izvučem iz cele priče, međutim, očito da nekog ne možete da izvučete iz priče, koliko god pokušavali da ga izvučete iz priče, znači vučete ga, cimate ga, pokušavate da ga dovedete milom, nikad silom, znači pokušavate, međutim, znači poslušao je fanove, znači koji su je smestili tamo gdje jeste, i pošto nema svoju priču, a ima priču koja će pokopati do kraja, ili neće pokopati, nek dobije Škodu, nek dobije šta hoće. Onu informaciju koju ja imam, ušla je bez para u te Pink, znači
odrađuje takozvanu kaznu koju nije trebalo uopšte da odrađuje i bori se za Škodu. Koju Škodu? Koju Škodu? Ljudi, bre, koju Škodu? Evo napolje automobila, koliko hoćeš, možda kupiš od 500 evra do ne znam čega, koliko para. Znači, ušla je samo iz sujete da krizoje, napada Davida bez veze, da pravi gluposti. Ja ne kažem da je David svećka. David je daleko od svećke. Međutim, priču koju ona priča nije trebala da priča. Jednostavno je trebala... Kome je dala kadar u stvari? Dala je kadar Davidu i Ljubi. Karađorđe kao Karađorđe i dalje ne postoji. Karađorđe je tamo... drži se, ne znam nijakog razloga se drži, a znamo i svi kako i na koji način kako se zove, se glasuje, broje i sve ostalo. Kaže da su joj dali nešto para. Pazite, u live u jednoj od emisija rekla da se bori za Škodu, da nije ušla za pare. Znači, evo još samo da spomenem, znači, Napolju, dok je bila Napolju, znači govorila da je David ne duguje ništa, da je ona živjela sa njim, da nikad nije dala njemu pare. Znači ima više svedoka koji mogu da potvrde tu priču, znači da mu nije dala dinar, da jednostavno sve što su trošili su zajedno i da ona nema sa Davidom nikakav problem oko para. Ušla unutra i okrenula priču samo da moja priča ne bude istinita. Pazite, pa mene baš briga kako zove, je li istinita ili nije istinita, uglavnom oni su sjebali ogromne pare kako zove, od zarade koju je imala i Aleksandra i on. To priča Aleksandra da on nije imao pare, imao i on pare, razumete. Međutim, kako se zove, i Aleksandra ne može da tvrdi, kako se zove, da su sve pare koje su dobijene od fanove samo njene, nego su bile i njegove i njene. To što su oni trošili i kako su potrošili, to je njihov problem. Ali pljuvanje nekoga ko je bio s tobom do juče, a rekla si da ulaziš, da ćeš da ga ignorišeš i šta ti ja znam, mislim, smešna priča. Troši on i njene pare i od fanove i njene zarade. Trošili su zajedno pare, znači trošili su zajedno pare, neprimereno su potrošili pare, znači i ko im je kriv za to što su trošili pare. Znači sad su dobili drugu šansu, da li će uraditi sa drugom šansom išta, ja vam tvrdim da neće uraditi ništa. To su jednostavno takvi ljudi koji ne umeju s parama i neće uraditi ništa. Nulu će da urade. Sam si pričao, pa jeste, pričao sam da je vukla, znači to je i David sad potvrđuje, znači 27.000 evra je vukla u kesi, kako se zove, znači David je u to vreme bio u Americi, gde su pare koje je ona mogla da sačuva u to vreme. Ja vam kažem, znači jedno i drugo lažu za pare, pare su nebitne u cijeloj priči sada kada bolje pogledamo, znači sad je bitna priča, znači znači preko realitija treba da se nametne neki novi rat Karađorđu. Meni ne može da nametne niko rat, jer ja u ratovima takvim ne učestvujem, niti mi ne zanimaju. Znači, pre svega Karađorđu treba neko da nametne rat sa Mungosom i sa Dragojevićima, a da ne pričam o krupnim zverkama koje je sinoć ili kad već spominjala. Mislim, ljudi, koga zanima njen dečko iz Novog Sada, koga zanima njen stan, koga zanima i njene gluposti i njene fore. Niti ume da peva, niti ume da svira, niti ume bilo šta. Znači, TV Happy je odbio da je da mogućnost da bude voditeljka. Znači, čemu pričam, brate? Ne laže Aleksandra, ne laže puno, nego laže malo. Pa videli ste ono veče kad je David skočio i kad je rekao, Karađorđe, jesi je ti vozio u kockarnicu? A ona je rekla u tom momentu da bi se izvukla, moj tata nema kola, ali ima tatina drugarica kola. Mislim, ljudi, Karađorđe nije ispo majmo, pa da je slago da kaže nije istina. A rekao i potvrdio, Karađorđe, da, vozili smo tu kockarnicu. Pazite, pre dva mjeseca je bila druga priča i druga podrška je bila, znači ja u ovih tri mjeseca sam saznao mnoge stvari koje zove, mnoge stvari su isplivale u tri mjeseca, cifre su isplivale i to su isplivale direktno od fanova koji su davali pare, koji su zgroženi s time gdje su pare završile, znači kompletne cifre su meni
predstavljene, ko je dao, šta je dao, ja neću da spominjem ponovo i nikad nisam ni spominjao imena, niti ću da spominjem, znači, lepo rečeno da je gomila para došla iz Austrije, znači, te pare neko skupio, neko zaradio te pare, a te su pare bačene, gde su pare? Gde su pare, gde su kola, gde su, kako se zove, kuće, gde su, ne znam šta. I jedno i drugo lažu, znači lažu. Pričaju tamo o seksu, bljutine, kako se zove, koga to zanima. Znači, reality u kome pričaju o seksu, nisu knjigu pročitali u životu, kako se zove, a pričaju o seksu. Kao da je to jedina životna stvar u njihovim bednim životima, pored svega što su imali i koju mogućnost su imali. Ma, ljudi, što se mene tiče, ja sa Biljanom nemam rat, niti sam ga imao. Ja sam Biljani lepo rekao šta će da se desi, kada bude ušla i da ja znam postupke Aleksandrine i šta će da se desi. Rekao sam da će doći do sukoba i iz tog sukoba Biljana je već pukla i počela da iznosi istinu. Što se mene tiče, Biljana može da priča što hoće. Nijednom reču je neće zameriti zato što one su očito imale dogovor koji je Aleksandra prekršila. Ja sam rekao da će to da se desi. Uopšte me ne zanima šta će da se desi u narednom periodu. Da li sam upravo, jesam upravo, šta da radim. Sad čuvat ću live, prošli put nije uspeo da se sačuva live, zašto nije, ne znam. Znači, gledat ću da bude live manje od 50 minuta da bi to moglo da se sačuva i šta ti ja znam. Ti si u kontaktu sa Biljanom. Apsolutno nisam u kontaktu sa Biljanom, znači, to može da se proveri, da se pita, imate mogućnost da zovete Biljanu, možete da pitate Biljanu na ćerku. Nisam u kontaktu sa Biljanom, ali jednostavno Biljana, rekao sam i 100 puta ponavljam, Biljana ne zna šta je radio njen sin, i niti zna šta je radila Aleksandra, ni kakve su gluposti pravile. Mislim, s jedne strane je Aleksandra u pravu, s druge strane je David u pravu, zajedno su napravili haos, napravili su pizdariju, i šta sad, kao oni su reality igrači, pa ćemo mi da pričamo o njima. Majte, bre, ljudi, bre, smešna priča. Kad opet voziš biciklu, u biciklu vozim svaki drugi dan, i tako. Rekao sam, znači, na početku, znači, lajva da, kako se zove, još ovaj put pričam o Aleksandri, da je sledeće temi pričat ću o nečem drugom, znači, znači, još ovaj put, sledećem lajvu, znači, možda ću u nekom momentu samo da spomenem, ali, znači, ovo je prekretnice, dosta je bilo, što bi ja rekao, dosta je bilo ispiranje usta, dosta je bilo ispiranje usta lažima koje gledamo svakodnevno, svako večer, šta ti ja znam. Ljudi se krste kada vide koji se ljudi uvlači iz spoljnog sveta u celu priču. Mislim, nije normalno. S druge strane, hoću da napomenem da live, pojam live-a nije izmislila Ljubo Pantović. Moram da objasnim ljudima koji su Aleksandrini fanovi, niti sam ja ljubim fan, niti bilo šta, tako da možete da ga duvate i vi i Ljubo Pantović. Ne, neću da završim, znači s ovom temom možemo još malo da se zajebavamo. Gde je obećana kuća, kada obećana kuća, pa verovatno u onom trnjanku pored Biljine kuće negde, pojma nema, znači vjerojatno će David sada da krene da pravi kuću koji se zove Ani. Da li me nema nigde? Pa ja mislim da me nema nigde. Toliko me nema nigde da vi koji pišete da me nema nigde ste na mom live-u. Znači, šta tražite ljudi na mom live-u ako me nema nigde? Ne samo na live-u nego bilo gde. Ljudi, toliko ste smor da je smešno. Postavite neko normalno pitanje. Pozdrav iz Ljubljane, što je neko upio stan, što kaže da se bori za dete. Pa oni nisu imali nameru da kupe stan, jednostavno, oni nisu imali nameru da kupe ništa. Oni su se jednostavno zaigrali, ponela ih je ta, nazovimo, slava, ponela ih je to ludilo iz reality, vas pumpaju u reality-u s pričom da ste
poznati kad izađete, da ste slavni, da ovo ono. Ja mogu da vam kažem da retko ko ostane zapamćen posle realitija, da se retko ko okreće za ljudima koji su bili u realitiju i da su totalno nepoznati, da su totalni anonimus u napolju. Znači, televizija Happy je svoje vremeno pumpala ljude takve, tako da su pomislili da su nekoj nešto, kad su izašli napolje, umjesto da su radili nešto, oni su sjebali pare, nadajući se s drugim parama i tako dalje, tako dalje. Pa, što, ja znam da govorim istinu i uopšte ne zanimaju budala, ali moram da im odgovorim na pitanje, tako da ne budu uskraćeni za pitanje. Malo je čudno što rade na mom live-u ako misle krizove da nisam u pravu. Šta je sa Davidom, bivšom devojkom koja je... Pa pazite, ja Davide u bivšu devojku ne mogu da komentarišem za pare, zato što ne znam o čemu se radi, niti me interesuje, ali David je ispod govedu, sinoć priča gluposti, ljudi čim se bave i zbog čega se bave, to me uopšte ne zanima. Zašto je Pink štiti? Pa, sećate se koliko je Pink štitio Zerinu. Dokle je štitio Zerinu i kad je prestao da štiti, šta se desilo Zerinu? Svi lažu, samo David priča istinu. Pa, ne priča ni on istinu, ja sam lepo rekao, laže ko pas i on. Da li je dečko oženjen? To ne znam, stvarno ne znam da li je oženjen. S jedne strane pričaju da jeste, s druge strane da nije, ali šta me briga. Šta mislimo o parovima? Pazite, parovi su po meni daleko, daleko zanimljiviji za gledanje i sve ostalo. Imaju tu neku energiju koju zadruga nema. Jednostavno u zadruzi se ne dozvoljava taj neki... ne dozvoljava se jednostavno taj neki odnos igrača kao što se dozvolja u parovima. Parovi su napredovali, znači u poslednjih od recimo od januara meseca do danas su napredovali značajno, samim tim što je mnogo više dozvoljeno igračima nego ranije. Znači, dozvoljeno je da sami odlučuju kada će da ustanu, kada će da sednu i šta te ja znam, i nisu toliko velike kazne kao što su ranije bile. Tako da mislim da je greška jedina u parovima to što nisu uspeli da dovedu zanimljivije ljude unutra i sve ostalo. Eto, to je to. Zarina se sama pokopala. Pa Zarina se nije sama pokopala. Pa sećate se koliko je podršku imala. Imala je toliku podršku da sam ja bio napadat u studiju zbog nekih gluposti koje nisu dokazane nigde. Znači, Zarina je bila i tekako jak igrač. Ja je nešto negotivim što se tiče njenog igranja i njene zebancije, ali videli ste kako je prošlo na kraju, razumete. Ko garantuje da te Pink neće da okrene priču? Da li neko od vas može da garantuje da neće da okrene priču? Ja verujem da hoće. Da je... prošla 20.000 evra za kuću koju je skupila od fanova i da se na kraju ispostavila da tih para nema. I dotle je pravi problem nastao među njima jer Aleksandra slagala. Pazite, evo ja sad čujem od vas priču da je oročila 20.000 evra. Ja ne verujem u tu priču. Aleksandra je znači zadnji put bila bez dinara kada je ušla u zadrugu. Tako da, to je možda bila priča za babe. Mislim, ja i tako nazivam, možda su to mlađi gospođe, dakle ja znam ko su, u stvari znam, nebitno. Uglavnom, pare su izvučene od fanova, gde su pare, pare nema. Pa ja vam kažem kako je sad Pink ovako brani. Pa brani je do granice dok njima to bude odgovaralo. Mogu da je brani još mesec dana, ja sumnjam da će priča da... traje u pozitivnom smislu i dalje, trajeće još neko vreme, dokle vidjet ćemo. Dok neko ne odluči da treba da se... Ko sad plaća vrtić? Nemam pojma ni ko plaća vrtić, ni što se zdešava sa Magdalenom. Da li se tobom trošila ili sa Davidom? Opet ova vedeta, ja mislim da je Aleksandra trošila pare sa tobom. Definitivno sa tobom je Aleksandra trošila pare,
i ti si upućivala na to kako da potrošite zajedno pare. Što se tiče, znači, plaćanja vrtića i svega ostalog, ne zanima me uopšte, ja sam ponudio mogućnost da ja sačuvam dete dok ona bude u zadruzi, nadajući se nekoj pozitivnoj priči, međutim, grdno bi se zajebao da sam uzeo dete da ga ja čuvam, jer ova priča koja se sad trenutno odvija, nije ni malo pozitivna. Pa da li će, da li napravi kuću, da li neće uopšte napravi kuću, on nije od ljudi koji prave kuću, on je čovjek koji jednostavno nije sposoban da napravi kuću, znači on bi napravi kuću kad bi mu neko to drugi uradio. Ja kad vidim Davida da plače za dekijem, pa pazite, to je jedan vid manipulacije. On se s Dejanom sam posveđao nevezano za Aleksandru i šta ti ja znam, znači, šta da vam kažem. Evo, ne čitam sve kompletne pohvale, ali ima i dosta. Da li je Aleksandra trebala tačka za Davida posle svega? Apsolutno ne, ali jednostavno zna se kako se neko ignoriše, kako se neko spušta, kako se neko ponižava, ali ne na taj način što će da pričaš priče takve da digneš čoveka. Ona je njega definitivno sad digla u reality i David ide do kraja, definitivno ide do kraja. Znači, svi smo očekivali da će Davida pukne u jednom momentu, međutim, David nije pukao, David se digao, znači, David će i da dogura u prvi 10 garantovano. Ne podržavam Davida ni njegovu vezu, ne podržavam Davida na koji način uradio sve što je uradio. Što tiče Ane, njega zabole ovo, pa čovjek može da radi šta hoće, zove, neka bude i sa Anom i sa Stanom i sa s kim god hoće, njegov problem. Da li će puknuti? Ne viđa Magdalenu, jednostavno, znači, to je ta priča. Vodi Anu u kući, pa vodit će on, verovatno, kući je sad, moje sigurno neće, ali doće on na kući. Pa rekao sam, Ana je jedna devojka koja se zove iz tog sveta, znači, nije ni malo bolja, ni malo gore od, ako kažem, iz tog sveta, znači, okarakterisao sam nekog osobu koja je u nekom drugom svetu koji nije svet normalnih ljudi. Vodit će on i Mungosu i sve ostalo, sve će oni da prihvate posle svega ovoga. Znači, Aleksandra je zaigrala na pogrešnu kartu i dalje viče da je Biljana podržava. Ja mislim da je Biljana ne podržava više i da Biljana podržava svog sina kao što se i očekivalo. Vidimo, braniš prostitutka, Alex nije. Pa pazite, ja nigde nisam rekao da je neko prostitutka. Niti mi zanima ko je prostitutka, niti čime se bavi. Njemu je odgovarao imidž koji je napravio preko Alex. Pa normalno, ona mu je dala taj imidž. Šta drugo da kažem? Aleksandra su kanalila, upravo ste, pljuju, odbiljuju posle svega, molim te, a pazite, ja vam kažem, znači ona je imala priču jednu sa Biljanom, imala je dogovor kako da se ponaša u realitiju, ona očito nije uspela da se snađe u toj priči i okrenula priču totalno, znači okrenula priču ka pljuvačini, a obično kada neko pljujete, tomu se vrati. David nije pukao zahvaljujući Ani, pa verovatno da nije pukao zahvaljujući Ani, jer Ana mu je podrška, tako da je to. I David nije volao odlete. Da li je Aleksandra bila sa svojom sestrom kada je bila? Niti je videla, niti je razgovarala, niti je imala verovatno želju da se čuje sa njom. Pa verovatno kao izove sam ja tu kriv. Smešno. A šta da ćuti Davidu?
Ne treba da ćuti, jednostavno treba da se igra sa njim, da ga zajebava. Da mu kaže da je ružan, da je prljav, da se izmotava sa njim, da ga jednostavno ponizi na način koji, na primjer, radi Dalila. Znači, ona to ne ume, jednostavno ona ume samo da iznosi priče koje su iz spoljnog sveta i koje zove nisu lepe ni za nju, ni za ljude iz spoljnog sveta, tako da, eto, to je to. On sada priča da je nikada nije ni volao. Pa, ja vam kažem, znači, da laže i on i ona. Znači, on čovjek je sad morao da priča takvu priču zato što je u vezi sa Anom. Kako da priča da je volao? No, sad, hvala na odgovoru i veliko pazite, ne znam da li je oženjen, da li je nije oženjen. Definitivno ima nekog u Novom Sadu, da li ćete ga ima posle realitije, to je pitanje. Šta on iznosi o njoj, a šta treba da ga poštudi? Pa pazite, dok nije ušla Aleksandra u... Dok se nije vratila, on Aleksandru vrlo, vrlo je malo spominjao i ono što je spominjao pokušao da sakrije neke priče. Da je pukao davno, nije voleo Aleks Folirant, najveći Dragović, zanima ga samo novac. Pa pazite, zanima ga novac definitivno, međutim, šta je puklo u njegove glavi, ja ne znam, ali definitivno da je on došao iz Amerike zbog realitija u koga ga je ona uvela. Ja sam lično bio na aerodromu kada je on došao, znači sam mogao sam i sa Biljanom. I nije pokazivao nikakvu odvojnost prema Aleksandri, niti da je nevoljeno, niti da je bilo šta. Znači, on je dečko pukao u realitiju, nešto se desilo sa njegovom glavom, znači jednostavno šta mu se desilo, to će on sam da sazna kasnije. Zato vam kažem, lažu i jedno i drugo. David neće ni doći do finala. Pa vidjet ćemo da li će doći, ali opasno je sad, opasno se sad zavozila priča oko njega. Znači, da nije Aleksandra ušla unutra u te Pink ili da je ga ignorisala sa nekom drugom zajebancijom i šta ti ja znam, da je okrenula priču totalno kao što je radila Kia ili šta ti ja znam, on bi pao, a on umjesto da padne, on je sad dignut. Laža oboje, to sam rekao da. Lovom udarao u glavu, pa pazite, honorar koji mu nabila Aleksandra udarao mu u glavu sigurno, međutim, zajebe je u tome što je saznao, znači da nema više vizu i on se sad bori na sve načine. Pa pazite, ko je god uspeo preko Aleksandre da zaradi neke pare ili šta ti ja znam, Aleksandra je tome doprinala. Znači, praktično i sad poziva sve ljudi iz spoljnog sveta da uđu unutra i da zarade pare preko nje. Pa ne znam koliko su pljuvali Kija i Sloba, ali ništa on nije dignut. Pa, smešno da nije dignut. Ljudi, zna se ko je sad trenutno aktualan u zadruzi. I ko se diže i ko odgovara na pitanje, znači najviše pitanja posle Aleksandra ima David i realno je da je dignut, nije spušten sigurno. Da li normalno da je ne prođe ruku kada je ušlo? Pa jednostavno, ljudi morate da shvatite da je on u vezi sa Anom i da se zove, on pokušao da se opere od veze sa Aleksandrom i to je to. David se ukanalio, nema više Amerike, radi čovjek na crno. Pa pazite, ne bi mu bilo u koži. Pa pazite, Amerika, to jest Sjedinjene Američke Države, sad trenutno ne mogu ništa, znači mogu samo da mu ukinu vizu, to što je radio na crno, ništa novo nije, naši ljudi rade svuda u svetu na crno, tako da ništa novo nije, novo to nije, ali jednostavno on imao potrebu da se hvali, da radi, da ono, da... Umjesto da priča kako je da je bio kod brata da se provodio, da se zajebao, on je jednostavno pričao da je radio. To je njegova najveća greška životna i tu je najvjerojatnije zbog toga izgubio vizu. Da je pričao da ide kod brata da se provodi, da se zajebava, šta ti ja znam, imao bi dan danas vizu.
Pa pazite, stvarno nisam ispratio Slobu i Kiju koliko, koliko ovo je reality. Pa pazite, Biljana ima svoj krst koji treba da nosi, tako da šta god njoj da se desi, ja nisam zlopamtilo, nemam potrebe da se svetim ljudima, pazite, čak i ni neprijateljima nemam potrebe da se svetim, tako sam jednostavno, kad me zgaziš, vratit ću ti, posle izvesnog vremena možda ti neću vratiti, ostavit ću te na miru, goni se u M, i tako dalje, i tako dalje. Srba ne gleda redovno, pa priča ovakve nebuloze. Mi koji pratimo znamo šta je sve laja na nju dok nije ušla. Pazite, ja u globalu gledam ono najbitnije. Znači, ne može da promakne nešto što je bitno, a da ja nisam zapazio. Zašto je Giros paravan? E, to je njegova... Znači, pazite, još jedno 5 minuta ću odgovoram da bi mogao ovaj live da se sačuva. Giros je njemu bio paravan samo za odlazak u Ameriku. Znači, da bi on otišao u Ameriku i da bi imao vizu, morao je da ima paravan, da je stalno zaposlen i da kako se zove... Znači, nije mogao da dobije vizu bez stalnog zaposlenja u Srbiju i bez redovnih primanja. Znači, njemu bio Giros paravan samo za to i za ništa više. On je sam sebi u kanaliju glupom pričom da je to njemu paravan. Koji paravan, koja je glupost. Mislim, eto, to je toliko kada je čovjek nedovoljno maštovit i nedovoljno elokventan, pa kaže, meni Giros paravan. Koji paravan? Mislim, Giros je njemu paravan samo da bi dobio vizu za Ameriku, koju je jednostavno sad izgubio. Da li su Mića i Zorica igrači produkcije? Mnogo veruju i vide se izvana. Mića, Zorica i Miki su igrači produkcije i vidi se... E, to je ona priča. Znači, u Parovima 5 smo imali igrače produkcije, a ovde sad imamo igrače produkcije. Znači, produkcija TV Pinka nije napredovala u smislu da... dozvoli igračima napredak, već je zadržala i stari koncept u kome tri igrača prave priču, unutra iskaču na sve. Njima je dovoljno samo da uđe jedan čovjek i da ih razbuca unutra, svo troje. Ja vam kažem, znači, uskoro očekujem da će ući neko, a neće da vam otkrijem ko će da ih razdrma, ako ne ništa drugo. Znači, ko neće da pristane da igra igru sa Mićom, Mićom, Zoricom i Mikijem. Miki, Zorica, Mića, igrači produkcije. Pazite, nisam pročitao sve. Pričam nebuloze. Da, kako da ne, evo pričam nebuloze. Da li David ima veliki honorar? Da, David ima veliki honorar. Ima trenutno 1000 evra, koliko ja znam, što je za njega cifra ahahaj, što bi ja rekao. Da ste vi na njenom mjestu, vi biste njemu pili krv svaki dan. Pa pazite, možete da pijete krv na druge načine. Krv može da se pije tako što će nekog da zijebavate, da ga ponižavate, da ga dovodite u takvu situaciju psihološku da on ne zna gde je. A ne da kroz ove pričate priče iz zajedničkog života i da upličite ljudi iz spoljnog sveta. Rekao sam 100 puta. Ne, nije Saška Karan, neko ko je bio u realitiju, u prošlom realitiju, ali nije Saška Karan. Ma ne, kakav čabrka pa je nebitan u cijeloj priči. Treba Aleksi da se okrene porodici Subotić. Nažalost, ona treba da se okrene pre svega svom ocu i da bude prema njemu otvorena i... prema njemu da gaji nešto što je trebala da gaji do sada. Međutim, uvijek je bila nekako zatvorena prema njemu i nikada nije podržala onako kao što je trebala da ga podrži. Bojim se da se to neće ne desiti ni u budućnosti. Da li je namještena pobjeda? Stvarno ne znam da li je namještena pobjeda, ali
Vidite, svaki put kad izbesiranje možemo da kažemo na početku misli ko će da izađe. Znači, sve nam je jasno, tako da... David je pljuo Sandu dok nije bila tu, nemam pojma o tome ništa. Ulazi li Zerina za Zerinu, ne znam da li ulazi, ali ulazi neko drugi. Ona je okej sa ocem, ona je okej sad trenutno sa ocem unutra u zadruzi, ali... ono što ono, njen otac, kada bude ona izašla i kada budu izašli zajedno ili kad budu izašli, bude saznao, nećemo se svidjeti, eto, to, toliko o tome. Da li Smilja ulazi? Da li Smilja ulazi? To bi bilo jako zanimljivo da Smilja uđe. Kad bi Smilja ušla, tu bi bio haos. Da li je Karadžiđe, pazite, Karadžiđe greši u životu mnogo, ali Karadžiđe nije bio taj koji je odgajao decu, znači on je taj, bio taj koji je radio i zarađivao, znači na taj način koji je zarađivao, znači ja to taj način ne odobravam, apsolutno ga ne odobravam, znači i to je ta priča, znači kada je on imao pare istih i tako trošio kod Aleksandre, znači osuđujem tu priču, znači roditeljstva na taj način, ali šta da radim? Ulazim u Miljana večeras, nisam rekao za večeras, vidjet ćemo ko će ući večeras, ali kažem vam, ulazi meni jedna poznata osoba koja može da uradi mnogo što unutra, ali vidjet ćemo šta će i ona da uradi. Svaka čast što si iskren. Alex do pobjede. Pazite, Alex neće pobediti. To sam rekao i prošli put kada je bilo u parovima 5. Aleksandar neće pobediti zato što, eto, neće pobediti. Šta to Karadžiću neće da se svidi? Evo pođimo od toga što ga nije ispoštovala u svemu što mu je obećala. Možda ti lažeš. Možda ti ulaziš. Ne, ne ulazim. Ne ulazim ja i neću ni ući, niti me zanima ulazak u zadrugu 2. Ali će biti u finalu sa Lunom? Da li će biti u finalu sa Lunom, vidjet ćemo. Šta god bude, neka njoj bude dobro. Što se mene tiče, eto, polako da završavamo ovaj live. Šta da vam kažem, znači, vidjet ćemo se u nekom sljedećem live-u, ja se nadam da u sljedećem live-u nećemo imati pitanje o Aleksandri, da ja neću odgovarati na pitanje o Aleksandri, znači možda se to vama neće svidjeti, ali jednostavno, ako se sjećate u prethodnih par live-ova, bila je neka konkretna priča, Bila je neka konkretna priča, pričali smo o nekim normalnim stvarima, onaj ko je hteo da me sluša, čuje, onaj ko nije hteo da čuje, nije me čuo. Znači ovo sada se svodi, ovaj live, trenutni odraz ove dve zadnje nedelje Aleksandrinih gluposti, Davidovi takođe. Digli su se, znači, David i Ljuba, Karadžić i dalje, nema ga nigde, međutim, kotiran je jako dobro. Još uvijek, ali eto, to je to, znači... Ostavite više devojku na miru. Pa šta vi tražite na mom live-u, brate? Šta radite vi na mom live-u? Koju devojku, bre? Ja pričam o osobi koja je u zadnjih 6 godina napravila toliko sranja i toliko gluposti i toliko nam napravila problema da ni jedna porodica do sada nije osjetila takve gluposti i takva sranja. Ostavite devojku na miru. Šta tražite na mom live-u? Eto, toliko. Hvala vam svima koji su bili i onima koji su pljuvali i onima koji nisu pljuvali. Live će biti okačen na YouTube, pa ćete moći da ga vidite i na YouTube-u. I ja se nadam da ću uspjeti ovdje da ga sačuvam. Hvala vam. Prijetno.